Sumirajući rezultate u ovoj godini, direktor Doma kulture Miško Ćirić istakao je da je bila izuzetno uspešna. Istina, ne kao godine pre epidemije koronavirusa. Očekivali smo ove godine da sve bude bolje, međutim, ova godina čini mi se da je bila malo ispitivačka i što se tiče nas kao organizatora i kao i publike koja je dolazila na naše programe, a naravno i izvođača. Izvođači su, doduše, mogu da kažem, ja sam očekivao da će biti malo skromniji nego što su bili pre toga, međutim i njima su prethodne dve godine verovatno odnele mnogo toga, pa su cene nastupa zaista bile velike, tako da što se ove godine tiče mogu da kažem da smo dobro radili, ali da nije na nivou koji smo radili pre nego što se desila korona i sve ono, i da očekujemo da naredne godine zaista radimo mnogo bolje. Sve je počelo dočekom nove godine uz pirotski bend Vesko i Kuriri. Potom su se trudili da ugode različitim ukusima. Bilo je koncerata klasične i rock muzike, svih sekcija Doma kulture, održan je tradicionalni sajam knjiga, pirotsko kulturno leto, u okviru njega i tradicionalni folklorni festival. Organizovani su brojni programi i predstave za decu, zatim u saradnji sa Ruskim domom predstava Zločin i kazna, monodrame, Gigo Milutinu i Oj živote Džeka Dimića. U bioskopu Doma kulture 46 premijera sa više od 240 projekcija. Zaista je nemoguće nabrojati sve programe. Tu nije kraj. Već od večeras u bioskopu se emituje veliki filmski hit Avatar 2. Svi zainteresovani film mogu da pogledaju od 21 sat u naredna 4 dana. Potom će biti organizovani tradicionalni koncerti svih sekcija Doma kulture. Ukoliko ova 4 dana nisu dovoljna, a stavili smo ga samo 4 dana zbog toga što imamo naše aktivnosti i pozorište ima svoje aktivnosti, tako da sala nije prazna, odnosno nemamo mogućnosti da održavamo toliko tih projekcija, tako da ćemo ga verovatno organizovati i tokom januara meseca, kažem, ako bude veliko interesovanje publike, a mi ne stignemo da pustimo dovoljno broj predstava. Posle toga nam kreću novogodišnji koncerti, 22.12. od 19.30 je hor ovde u sali Doma kulture, 23. i 24. će takođe u našoj sali, znate da sala Doma vojske nije u funkciji, sve sekcije folklora će se predstaviti, od 19 sati su koncerti, prvog dana će biti svi, a drugog dana će biti bez onih najmlađih. Pirećanci i svi gosti naše grada će novu 2023. godinu moći da dočekaju uz Neverne bebe i spektakularan vatromet. Neverne bebe za novu godinu, program će početi negde oko 23 sata kao i svake godine, trajaće do 1 sat iza ponoći, naravno bit će čaja i kovanog vina ovde na trgu, delit će se ispred Doma kulture i naravno vatromet. Ponovo apel kao i svake godine, molimo naše sugrađane, nemojte da kupujete vatromete, nemojte da kupujete petarde, nemojte da bacate te velike, jake petarde da plašite ljude koji dođu ovde na trgu, jer će vatromet zaista biti dobar i verujem da će kao i prethodnih godina zaista izazvati oduševljenje. Izuzetno su ambiciozni planovi za narednu godinu. Ono što se već sada zna je da će od 10. do 17. februara biti održan tradicionalni salon knjige i grafike, i to u Hali Kej. Već je raspisani konkurs za najbolju kratku priču Pirota. Konkurs traje do 31. januara iduće godine.